just you and I pozivamo ljudi, Lira ovdje i dobrodošli u novu epizodu Minecraft Skygrida. Ovo je neka epizoda po redu, a sa nama je... Elena. Da, i ona ima YouTube kanal, veoma je popularna, znate, i danas sa mnom je u Skygridu. I sada smo mi na jednom serveru koji ne može niko da ide, ali, evo, ovdje je moja baza. I danas smo htjeli, znači, da ona napravi njeno mini ostrvo gdje bi ona bila za ovu epizodu i možda za neku drugu epizodu ako opet dođe. Ali da, ako dođemo do 10. epizode, mislio sam da uradim nešto veoma specijalno za 10. epizodu, a to će stići ne ni toliko daleko, veoma će brzo biti 10. epizoda, tako da, bit će veoma specijalna, ali sada ćemo jednostavno da skupljamo materijale i da pustimo Elenu da napravi njenu bazu i vidite, ona, baš joj se sviđa taj cobblestone generator. Cobblestone, da. Ja bih prvo zapravo započeo ovu epizodu da idemo u Nether, da vidimo da li ćemo naći nešto zanimljivo. Evo ga. I nekako sam uspio da umrem. Zaključovalo me u Netheru. Ali da, molim? Nema ništa zanimljivo. Pa, mislim se možda imaju one Nether Fortress stvari. Gdje ima milion chestova i toga. Ali da, Elena, ćeš ti da skupiš neke svoje materijale za kuću? Ili šta god praviš? Okej, ja ću probati da nađem neke dijamante ili chest, to bi bilo super. Jednoga TNT, planiram da uvidim neku epizodu nešto sa TNT-om da se radi, ali to neće biti ova epizoda. I inače bilo je malo komplikovano da stavimo Skygrid da bude kao server, ali uspio sam, konačno, posle godine. Ja moram da pronađem drvo. Dobro. Da. Šta zaključovalo me uvek. Ali da, ako se pitate kako sam uspio da stavim mapu da, iako je single player mapa, da bude multiplayer mapa, jednostavno samo odete u update, u .minecraft, odete u save, napravite novu mapu, kopirate, napravite zip file i samo je uploadujete, unzipujete, promenite world ime u world ime koje ste stavili i tako ćete dobiti da uzmete mapu koju ste igrali sami ovako, kako i ja sad imam. Ti je upravo rekao, Bože. Neću ove chestove ni da direm, zato što možda se nešto desilo da kada radite na serveru da ne rade chestovi kako bi trebalo, tako da sam to i promenio. E da, sad bi trebalo inače da odspavaš, zato što ne želiš da... Pa moraš da me teleport. Da, evo. Ovo je moj krevac. Uspeli smo. I samo je, da, ti si dobila one stvarčice. Koje? Pa sve od kamena. A da, jes. Da, to je super. Inače, mislim da probam da radim kako se napravi onaj zeleni, evo, i da, ljudi, sećate se u prošloj epizodi napravili smo ovu kaktus farmu i mnogo mi se svidjelo, tako da ću sada da imamo počistim, evo ga, previše boli, okej, i sad ću sve ću da počistim, da stavim armor, da ne boli toliko, evo ga, ne, pa ovaj kaktus su void, a dobro, bio je samo jedan kaktus, nema veze. I sada ćemo da uzmemo sve ovo da budemo kao pravi farmer, evo ga i samo još jedan kaktus i to je to, jedva sam i preživao. Da, dobro, imamo 15 kaktusa i sada ovi svi kaktusi će nastaviti da raste, osim ovaj koji može da raste samo jedan i onda ne može treći, ne, zapravo može, ali da, nisam mu dali dovoljno vremena, ali evo ga radi i sada... Pošto imam pola srca, samo ću da lako skočim i mogu da uzmem stvari nazad, naravno.
I da, inače, ako se pitate zašto je tako mali render distance, zašto će biti previše laga. Sada i server koristim i sad još sam i dugo bio na kompjuteru pa je krenuo malo već da se hituje i sada će biti još gore. Ako i ostavim veliki render distance, sad mi je koliko mi je render distance, mislim 2, jeli? Da. I zapravo ja ću malo krenuti da skupljam ovaj TNT. Elena, jesi našla materijale? Da. Uzimam sam... Molim? Ok, evo sam. Okej. Jer uspjela si da se stvoriš na osnovu? Da, jesam. To, našla sam chest. Ovdje ima puno dobrih stvari, znači. Našli smo Endermana, dobro drvo, jedan redstone, 37 drta i iron sword. Nije loše. Ćemo uzeti ovo. Inače, jako bih želeo da dobijem iz ovih... Ovo vidite ovo lišće, volio bih da dobijem jabuku, zašto ako dobijem jabuku možemo da napravimo golden apple i onda će to biti dobro. Ali ja trenutno baš i nemam cilj za ovu epizodu, sad mi bi onako trebao malo da skupljam materijale i naravno da vidimo. Htio sam da vidim da li bi radio ako bi stavili ovaj single player world. Eno ga dijamant. Napravit ću blizu moje. Molim? Da. Pa da, napravi da je sve povezano, kao što sam... Dobro. A nemoj od drta baš. Pa ne, neću, to samo da dođe negde, to ćemo da slušamo. Okej. Dobro. A to si odavde stavio. Ja sam mislio ćeš, na primjer, odavde. Bukvalno sve jedno mi je. Dobro. Si napravila da bude na sredini? 3, 2, 3, 4, 5, ili ovo? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pa dobro, ne bi moglo da bude na sredini. Ali onda ovo trebaš da bude s obe strane, na primjer odavde. I onda ovo se računa kao 1, 2. Evo, to ti je dobra... Dobra... Ne znam kako se to kaže. Dovoljno ti je mjesto. Moramo da nešto... Ali nisi morala toliko dugi put onda. To treba da bude blizu sve. Ja bi čak... Ja ću ovdje vjerovatno staviti ovako da ide. Da ljudi, kao što vidite, imam world edit, tako da dok Elena pravi dok Elena pravi bazu, evo ja bih malo želeo da se malo zabavim s ovim. Zato što... ne možemo. Ali fora je što skoro nikad neću moći ovo da radim, tako da i malo da bude zanimljivo. Evo, ako bi sada želeo, mogao bi da pretvorim. Evo, ako stavim, na primjer, ovo i onda odem do ovde i stavim replace wood diamond. Ovo je super. Pogledajte ovo, samo sve dijamanti. Elena, pogledaj, please. Da. Oh my god. Oh my god, previše. Okej, uopšte te ne čujem. Kako? Pa malo pretiho pričaš, ili možda sam ja smanjio zvuk previše. Ali bit će muzika u pozadini, pošto ja sam veoma dosadan, pa mi treba muzika da ljudi ne bi izašli iz videa. Kao, ovo je predosadio svima. A zašto si stavio, bože, te... Pa ja mogu da stavim bilo šta, mogu da stavim bedrock. A ne mogu, sad je diamond bedrock. Evo ga. Ovo je predobro. Oh my god, baš je dobro. Znam, ali nećemo to da varamo, samo je onako za zabavu. Evo ga, vratit ću na normalno. Okej, treba mi još da... Ja ti imam drveta sigurno. Samo da nađem. Pa i nemam baš, imam... Lava. Ok, imam ti, mogu da ti dam moje svo drvo, imam 16 drveta. Imam 16. Okej. Ako ti to znači, a verovatno ti znači. Zato što ovdje nema puno, evo ti. Dao sam ti jedan, evo ti.
Da, znači, evo, ja ću da malo gledam Elenu kako pravi bazu. Evo, ovo je quality quantity, da. Quality. Ovo je bukvalno najbolja slika kad mogla da vidiš. Da, ovo je quality quantity. Ne, šalim se malo. Dobro, stavit ću replace, ne, stavimo replace wood, sa čim da ga stavim? O, obsidian, niko nam neće ništa... Daj. Molim? Replace wood. A, vidim što sam uradio odavde. Do ovde i sada. Vidim. Evo ga. Samo ću sve ovo skloniti. Samo ovaj snijeg. I onda, ovo sam promašio. Znači treba, ne, treba odavde. I onda do ovdje čak. Da. I onda ću staviti replace obsidian, evo može sa wool. Ovo izgleda lepo. Evo ga, tako mi se više sviđa. Šta si sada stavio? Sad sam stavio da bude wool. Kao wool. A mogu sam, radi ako stavim red wool? Ne. Trebam replace wool. A ne radi. Wool. O, mrtvo si. Pa da, namjerno sam da biste isponala. Replace, gledaj ovo. Ui, sve. Ili mogu da stavim bedrock. Zamisli stavim bedrock. I šta još imamo na ovom serveru? Dala sam ti svo drvo koje sam imala. Ali imamo slash fly, tako da možemo da letimo dok smo u survivalu. To je super, šta još imamo na serveru? Imamo, pa nemamo baš puno. Imamo ovo, sad će ovo malo da zaboli, ali gledaj ovo. Ajoj. Možeš da baciš munju bilo. A to samo ti možeš. Da, ili na primjer baci munju ovdje. Evo. Ovo dobro. I sad ću samo da uradim i vratili smo se kako je ranije bilo, ili zapravo redo, da bi se sklonio ovaj snijeg. Tako da izgleda kao, da izgleda lepo i da izgleda čisto, da ne izgleda kao tu džubre. Inače, nam se ako, na primjer, neki drugi put neću, ne možeš to, nam se da ako neki drugi, šta sam već htjela da kažem? Nadam se ako neki drugi put, na primjer, Lena neće biti sa mnom, da ću ja moći da preuzmem ovaj svijet, da sve ovo što se desilo da mi ostane. Nadam se da ću to uspeti. Puknut ću mi chestplate. Rest in peace. A pa dobro, ti ga barem. Šta ja ga barem? Ja barem imam. Pa više ga nemam. Tačnije, samo da uradim, da dobijem minijaturno damage, neću ga imati. Dobro, ja mislim da ja imam leather chestplate. Spreman. I ostavit ću... Čekajte, raportuj me do tebe. Evo ga. Evo ti. Dobro. Hvala. Evo na čemu. Okej. Da napravimo kao neki most ovdje. Oh my god, našao sam čest, ali prazan je. Dobro sam bio srećan. Ja sam bukvalno... mogu da letim, ali sam u survivalu. Šta, kako? Pa to može na serveru. Okej, ajde. Hvala. A, da. Pa ti si mi uništila krevet. Pa, svakako. Čekaj, gdje je drugi krevet? Pa ti si ga uzela! Sad nemamo drugi krevet.
Ali već je gotova noć, tako da... Ali imaš puno. Nemam. A, imam, evo ga. Ali, daj mi drvo. Evo ti. Nemoj više da si mi uništila krevet. Tako sam ga volila. Evo ga. Novi krevet, još bolji. Okej, stani. Daj mi taj bed. Pa. Evo ti. Ja ću moj krevet staviti... nek bude ovdje. Da se malo promenimo. Ovo će biti super ako uspijem da vratim ovaj svijet na single player. Ali ako ne uspijem, bit će grozno i plakat ću. Da, ja imam kompas inače. Evo ga moj kompas, baš ga volim. Evo tako, sad da, nemam pojma. Vidim. Da. Časile. Okej. Okej, evo. Otkud ti čestovi? A, ti imaš milion vuda. Ja, sećam se ovo iz onih prvih epizoda. Da, i znaš šta ću raditi za 10. epizodu? Nešto mnogo specijalno. Šta? A bit će mnogo zabavno. Ali ne želim još uvijek da kažem. Reći ću kad bude epizoda. Okej. Ali bit ću u Skygridu. Mada i ovo je zanimljiva epizoda jer ipak nikad ovo nisam ranije uradio. Da pozovem nekoga... A šta si ti samo ostavljao obsidijan? Pa ne, ja sam istraživao malo i tu sam se isto malo zabavio sa komadama, ali to je uglavnom to. Dobro, ti si napravila bazu i sve. Chest? Verovatno si ga ti otvorio. Koji? A da. Ja sam otvorio bukvalno previše. Možda i nisi. Da, pa ja ih obično uništim kad ih otvorim. Tačno zbog razloga jer nisam hteo da ne gledamo isti čest milion puta. Da. Dobro. Zašto neće više ponovo tamo kod kreveta? Da se teleportujem. Moraš da me teleportujem za tebe. Okej, evo. Inače, izvinite ako sam malo umoran ovu epizodu, ali jedva sam spavao noćas, znači spavao sam 2 sata manje nego što sam inače ranije i to nije baš toliko puno, ali ipak onako sam se umorio i trebalo mi je malo odmora, ali htjela sam ajde da snimam epizodu. Inače imam epizodu o Fortnite-u spremnu, veoma je zanimljiva, Battle Pass, možete ga čak dobiti i besplatno. Dakle da, pogledajte tu epizodu kad izađe, ne znam da li će prvo izaći ova ili Fortnite epizoda, ali svakako pogledajte Fortnite epizodu, bit će veoma zanimljivo i možete da dobijete besplatno Battle Pass i znači da sve o Battle Passu i sve što ima u njemu i tako dalje. Oh my god. Ali da. Izvinite ako sam umoran, to mislim. To je ono što sam htjela da kažem. Znam da onako ovo je malo epizoda gdje ja ne radim toliko puno kao inače, ali treba mi malo odmora od rađenja, od Skygrida, da se malo opustim sa komandama i tako da bude zanimljivo, znate. Da ne bude uvijek isto. Ali da, ajde, obsidijan, uspio sam, dobre. Evo ga još jedan, našao sam chest, da li je uzet, da pijeste prazan je. Možeš ti da bolje. Pa jesam već, dijamant. Eto ga, još jedan chest, kako lepo znači, ne, pao sam, ne. Oh my god. Okej, vratio sam se, šta? Nisam se spunuo na krevetu, zašto? Okej. Gdje si ti uopšte? Ja samo uzimam drvo. Okej.
Ok, ajde me sad poslije do tebe. Okej, evo, gde je? Samo da se vratim. Samo pazi, jesam bukvalno na ivici. A, dobro. What? Da? Šta? Ti mi je nestala baza. Kako misliš? Okej. Razumijem. Ovo je čudno. Šta, mogu da se teleportujem? Da. Okej. Šta? Evo je. Da li si ti nešto uradio? Nisam. A ti si me trolao? Ne, stvarno. Šta? Nisam Andrija. ništa. Da li si me trolao? Ne, stvarno. Pa kako uopšte bi mogao da ti uništim cijelu bazu tako brzo? Pa ti imaš one tvoje modove, šta je? Ne, znači ne pojma. Pa zar ti ne bi onda čest bio prazan? Ne može... Ne, nisam ja ništa uradio, stvarno. Stvarno, Andrija. Šta? Ja sam bukvalno, nije bilo ničeg, i onda si ti došao i s***rila. Pa, ne, možda ti je bio onaj glitch sa render distance-om. Ne? Pa Ne. ti onda nestane. To što se ja Šta? sponom na nekom mjestu, to što ne mogu samo do kreveta. Imam pojma. E pa sad ni mene neće... Oh my god, sad niko neće moći da se vrati. Sad ako ja umrem nećemo moći da se vratimo. Šta? Čekaj. Ok, ući ću u Game Mode 3. 10. Ok, moramo da nađemo bazu opet. Čekaj. O, našao sam Ok, je, ajde. našao sam. Tako. Zašto? Andrija, please, dođi. Šta? A ne razumijem Treba šta, paziti. a nemoj sada, please. Moram da uzem ovo samo. Ajde, doći ću, a šta ti treba? Zašto nestane? Šta? Baza, kada se ti stvariš pojavi. Bukvalno, ja sada kopam obsidijan i... Evo, samo pokušavam da uzmem obsidijan, ali nemam pojma o čemu pričaš. A, okej, evo što mi. Puno je Šta ne razumijem? stvorio. Dobro, evo, teleportovat ću se, evo, da vidiš da ne radim ništa. Evo. Pa evo, normalna ti je baza, ne razumijem. Me troluješ sada ili stvarno? Ne, stvarno, bukvalno ja sam bila ovdje, nije bilo ničega. Čekaj, pokaži mi kako si stajala, kad je nestala. Okej. Vidiš? Oh my... Šta, ali kako? Evo, jer ti to vidiš ili ne? Ti vidiš šta se desilo sa krevetom? Pogledaj. Oh my god, šta je? Šta je ovo? Krevet. Nemam pojma. Oh my god. Čekaj. Ok, Evo. mislim da je potrebno da oboje ne gledamo u to. Da bi se desilo. Šta? Šta su mi nestali drva? Šta se dešava? Nemam pojma. Možda neko, znam, pošto neko može da uđe u server i da bude kao nevidljiv, možda nas troluje. Ali da, znaš, da ne može niko da ga vidi. Ali rekao si da ne može... A, pa ne, neko koga sam stavio na white listu. Okej. Ali ne mogu svi da uđu. Ali nestale su mi neke stvari iz česta. Koje? Skupljala sam drvo, mela, sada nema ništa. Čudno, ne znam. Okej. Možda ako kasnije pogledamo opet video, možda ćemo vidjeti, pošto, znaš, Da. iz početka, ali nema veze sad, okej, nema veze, kasnije ćemo da vidimo što se desilo na kraju.
Pa, to sam. Molim? Okej. Teleport. Ne do tebe. Okej. Evo. Okej. Evo, dođi sad. Da li ti vidiš? Jao. Šta je pijeva? Okej. Ući ću u Creative da ovo popravim, zašto i tako čovjeka. Okej, Okej, evo. šta? Nestalo mi... Čekaj, ja imam premali render distance, samo da dođem, ali moram prvo... Okej, Šta se... Šta se dešava ovdje? razumem. Gledaj krevet. Molim? I opet, ne, ali moram da se vratim do mog drugog kreveta, zato što sad kaže bear spawn set i sad... Evo ga, spavaj ću, ajde spavaj ti. Krevet, jer da sam se probudila i... Ajde, spavaj na krevetu, please. Šta se desilo? Spavaj na krevetu! Šta, kako si pala? Nemam pojma. Okej, ajde, samo... Tebe, hire... Evo ga, i sad spavaj. Ajde, please, spavaj. Čekaj da mi se stvari... Stvari se, please. Okej, evo je. Što ne spavaš sada? Dobro, evo ga. Sad shvatim. Šta? Dobro. Znači, jesi završila kuću? Oh my god. Šta? Ne razumijem. Ali zašto ti se uvijek zaključuje krevet? Ne znam, ja sam... Ali ne shvatam, ti kažeš da ti nestane ostrvo, ali ja ne shvatam. Ja bukvalno vidim i ja gledam u tebe svo vreme i samo je tu ostrvo. Znači, kod tebe je tu... Ili ga ne vidim? Evo, tu je, dođi, ali dođi stvarno. Evo, Pa teleport... čak ću te i teleportovati ako mi ne veruješ. Čak ću te i teleportovati. Okej, sad je... Znači, ne shvatam, čak je i tu. Evo, ja gledam. Evo, gledat ću njega svo vreme, okej? Evo. Okej, gledam. Evo, gledam. Okej, tu je. Ali vidiš, tu je svo vreme, šta pričaš? Pa znam. Pa šta pričaš Kada onda? letim, samo nestane. Okej, evo, nestalo je. Kod mene. Mogu da se teleportujem? Please. Da vidim. Ajde. Okej. Sada kad se Ne, staviš... pao sam. Ne, pao sam. Dobro. Okej, ja gledam ostrvo. Okej. Nema ga. Okej. Evo, sad ću da dođem. I sad opet ima. Evo ga. Uvek kad se ti pojaviš... Tu je, evo. Vidiš. Znam, vidim ga. Pa, gdje si ti uopšte? Kada se ti stvoriš, ostrvo se stvari. Kada te nema... Evo, slikat ću ti. Okej, slikaj mi. Mislim, verujem ti malo, ali kako... Ne razumem zašto bi se to dešavalo. Nemam pojma, evo. Na telefonu. Okej, teleportova sam se do tebe. Okej, samo ću da se ubijem. I... Angel, to bi bio. Evo ga. Tepeohire. Evo. Okej, Okej, i šta sad? tu je. Tu je, Kada resta. dobro. Da Ne shvatam pričam. možda.
Okej. Nemoj da dođeš. Okej. Snim da slikam da ga nema. Evo. Ne, Okej. pomeri se. Ne, okej, opet se stvori. Pa, tu je svo vrijeme, šta pričaš? Ne razumem. Jer me troluješ sada, jer me snimaš i hoćeš da nazoveš u video trolujem Liru, stvarno. Jer to radi. Ne. Heroj Lira. Samo čekaj, idi. Okej. Samo idi. Okej, Ja ide. ću da sačekam da nestane. Okej, čekaj koliko god. Okej, ja sam otišao. Dalje, tu. Dobro. Tu je i dalje. Šta? Ja sam bila na... Otvorila sam često, ona je nestala, ja sam propala. Oh my god. Da se dešava. Pa tu je. Okej. Pa jeste. Jesi Nije. mi screenshotovala? Ne, zato što samo sam jedno bila i jedno. Sam stigla, ali čekaj. Okej, Uskreću. teleportovat ću te. Okej, da odem ja. Kunem ti se da je nestalo i slikaj ću ti je. Okej, slikaj mi onda ako je nestalo. Samo mi slikaj, to je sve što tražim. Okej, pripremit ću kameru. Okej, pripremi. Okej, samo da odem dalje. Okej, jer možeš sad da mi slikaš, zato što, mislim, ne želim da trošim vrijeme. Okej, dalje, tu, dobro. Ne sviđam o čemu pričaš. Ali stvarno, bukvalno, ponekad odjedno nestane. Ja ga nijednom nisam vidio nestane, iskreno. Okej, dalje, tu. Dobro. Samo da sam ovaj obsidijan. Okej. Ali šta je ovo što piše u chatu? A, to je samo da ne bi bilo laga, automatski se, ako nešto je na podu, se nestane svaki minut ili tako. To je veoma Nešto što je na podu, kao... Da, to je isto taj jedan od onih modova. Možda je to, možda zato moje baze. Ne, Ali ja ne verujem. mogu. To samo ako neki itemi na podu. Ajde. Pa da. Našla sam dijamant, ali ja ne mogu da govorim. Dobro, ćeš mi slikati ili nećeš? Pa hoću kada nestane. Dobro, dođem da proverim da li je nestalo. Evo teleportuj me, ali kod tebe nikad, bukvalno sve nije tu, i onda ti dođeš i onda samo se... Dobro, evo. Okej, brzo slikam. Šta? Okej, ja sam slikala. Okej, sekundi evo, ja javi. gledam i tu je i dalje. Da, tu je, sad je došla ali... Okej, šta si uradio? Slučajno sam polomio. Okej. Okej, samo da vratim krevetac. Eto ga. Ali ja ne mogu sad da gledam slike, pošto sam u snimanju. Na Discordu sam spasala. Okej. Ali stvarno ne razumijem, pošto ti meni kažeš kao, a nešto je nestalo, ali ja ne shvatam kako je nestalo. Evo, sad sam bila na ostrovu. Šta misliš, sve i je nestalo ili kako? Da? Oh my god. Ne. Ne! Ali, sada smo izgubili ostrvo. Šta, kako? Oh my god. O, dobro je. Dobro. Ima kao neka komanda da se napiše da mogu da se respawnujem gdje hoću. Ne, nema. Jedino možeš sa krevetom.
Da, ali ne radi, očigledno. Da. Okej, ali recimo Okej, tu stvarno, ja sam. evo, ne shvatam, evo, kako? Okej, krevet. Šta je ovo propala sam? Nestalo je! Šta? Cijelo Srba je bukvalno samo nestalo odjednom. Da, vidiš! Ali kako? Ne razumem. Jesi video konačno? Da, ali evo vratila se sada. Rekla sam ti. Ne znam. Dobro. Hoćeš sada da završiš svoju bazu? Zato što, Okej, ali- zato što sam popravio glitch. Uspio sam da popravim. Sigurno će Ne, neće, shvatila sam šta je bilo. da. Pa bilo je, pitaš šta je bilo? Znaš šta je bilo. Pa bilo je kao da se, pošto sam stavio world iz single playera u multiplayer i dalje je bilo namešteno settings da samo od jednog playera sačuva podatke. Oh my god. Ali sad sam popravio, tako da sad radi. Sad me telefon. Ok, sad ako se ja uspijem da se vratim nekako. Dobro, vratio sam se. I stvorio sam se na tvom ostavu. Okej, sad si namestio. Da, sad radi, sad Naravno. više neće da se to dešava. Sad 100% neće više. Okej, šta sad još? Ok, si završila svoju bazu pa da završimo i video. Dobro, ajde. Konačno. Završimo ovaj video. Da, pa kad završiš bazu, tako ćemo reći da je završen video. Okej, evo, završimo. Završila si je. Okej, ali bude bolje. Okej. Okej, samo sekund. I to je to, ljudi, hvala vam što ste gledali, hvala Leni što je došla da gostuje na ovom videu i njen kanal postoji i sad me neko šalje na Discordu, ali da, nadam se da ste uživali u ovoj epizodi Minecraft Skygrid trollovanja i čao!